Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal. Ovo je recept koji sam napravila. Dobila sam ideju od jednog youtubera. Pokazat ću vam o kome se radi. Samo što ja ovdje koristim ovu rendalicu za jabuke. Kao što vidite, uopšte nije teško, samo koristite rendalicu tako da idete u krug i tako pravite ove kao listiće od krompira. Uopšte nije teško, brzo se pravi, brzo se prži, baš zbog toga što će pomfrit biti jako tanak, izgledat će kao ružice, pošto će biti spojen. Dakle, ovdje vam pokazujem kako to zapravo radim. Ne morate da bude savršeno, uopšte nema potrebe da se brinete da li će vam biti kratki ili duže. Uglavnom, spajajte one koje su kraće i koje su duže u ružice i vidjet ćete tokom pečenja da će se to lepo sve sjediniti i bit će jako fino. Što se tiče ulja, koristila sam suncokretovo ulje, ono je najpraktičnije, najjeftinije, nije najzdravije, ali ukoliko vi želite neku zdraviju opciju, naravno kupite maslinovo, bundevino ili neko treće ulje. Sad vam pokazujem kako sam ja to stavila u tiganj, polu dubok tiganj. Samo pazite, vodite računa da okrećete i pomerate ove ružice da se ne bi slepile, onda će vam biti jako lako da ih okrećete i da ih ispržite. Ovo je ovdje okrećem jednu. Što se tiče ukusa, jako su bile ukusne, samo posolite, dodajte neki prilog, možete da dodate neki kečap, bilo šta. I još jedan savjet, ukoliko nemate fritezu, koristite obavezno ove salvete jer kada upije bit će još hrskaviji i bit će još lepši. Tako da to je to, hvala puno na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Prijatno!